Meni se čini da je negde generalni trend, dobar trend, da treba omogućiti zaposlenima da rade odande, odakle se osjećaju najprijatnije i najproduktivnije u krajnjoj liniji. Pa negde ja mislim da taj remote rad kao koncept smo svi usvojili uz pojavu COVID-a. Mislim da možda nismo još uvek uspeli da razradimo sisteme podrške i organizaciju rada da bi remote rad bio u potpunosti moguć i sprovodiv da bi organizacija posla u uslovima remote rada bila na nekom visokom nivou. Ja razumem sve prednosti remote rada i razumem zašto je to nekim ljudima bitno i očigledno je 2020. godina i delom 2021. godina su nam pokazale da je to nekako moguće. Nekako kad pogledam sa ove distance, moje lično mišljenje je da ne mogu da vidim da tako nešto opstane i da tako nešto može da funkcioniše, jer znate kako mi u okviru naše kompanije. Znači, kompaniju čine ljudi. Ako ćemo mi svi raditi na različitim mestima i nećemo biti zajedno, onda faktički smo, možemo reći, neki freelanceri. Mogu pričati samo iz sopstvenog iskustva. Naša kompanija, mi smo još od 2000, sad slagaću, 19. 20. godine, mislim da smo bili prvi i jedini u Srbiji da smo nudili, i to nam je bio sales point kako da privučemo programere. Dva meseca remote rada smo nudili kao benefit. To je išlo jako dobro za nas i onda se naravno desila korona i sve to. Onda su svi postali remote, hteli i ne hteli. A za nas kao kompaniju je to bilo, mi smo lagano se prešaltali na to, 2 meseca, već smo znali sve, tako da nikad nismo imali problema. Mi od početka, znači od kad je kompanija osnovana pre 15 godina, ne verujemo u rad od kuće. I čak smo napisali u našoj knjizi Organizacione kulture jedno poglavlje na temu rada od kuće, gde smo rekli koliko je naše iskustvo, da je evo sad već 15 godina pokazalo da tako nešto jednostavno nije dobro za samu kompaniju, za tim, za projekte i sl. Što se nas tiče, pozicije su uglavnom takve da kandidati mogu da biraju da li će da rade remote, hibridno ili iz kancelarije. Mi u principu nemamo kvote, nemamo obavezan dolazak u ofis. Ljudi mogu da rade od kuće ili odakle god hoće i to nam je potpuno okej. Nekako je to nastupilo u koroni, pa onda i posle korone se zadržalo. Nekako mislim da je i opcija da nekog eksplicitno teraš da dolazi u ofis nepotrebna, ali sa druge strane, ono što Hulu jeste, to je ta neka kultura i neka povezanost između nas. Mi u Levi 9 prepoznajemo benefite i rada iz kancelarije i rada od kuće. Tako da negde negujemo hibridni model rada. Hibridni model rada može da podrazumeva neki fiksan broj dana koji zaposleni treba da dolaze u kancelariju, a može da bude i fleksibilan u odnosu na potrebe. Mi negujemo ovaj drugi pristup koji je fleksibilan u odnosu na potrebe. Mi smo imali veoma pozitivno iskustvo sa uvođenjem remote rada, ali mislim da sad polako svi negde osvešćujemo i onu drugu stranu medalje i možda i neke nedostatke u konceptu remote rada. Hibridni opet negde daje prostor ljudima da ubiraju neke plodove i benefite. Mi bismo voljeli da ljudi dolaze. U poslednje vreme smo otvorili ovaj ofis u kom danas sedimo. Imamo još 2 ovde u kraju i 1 u Novom Sadu. I nekako nam je ideja da budu cozy i prilagođeni i funkcionalni i da čovek, ako želi, može da dođe, ima gde da dođe i kad dođe da mu to bude lepo, da ga na taj način motivišemo da dođe. Ono što se dešava je da ne mogu da kažem da su nam ofisi uvek puni, ali konstantno ljudi cirkulišu kroz te ofise i dolaze. Zato što je prostor prilagođen, zato što je funkcionalan, zato što s vremena na vreme organizujemo neka dešavanja tu u ofisu, na kraju krajeva zato što ljudi hoće da vide jedni drugi, zato što im je lagodno i ugodno da rade u prostoru sa kolegama. Ono što smo mi primetili u početku, kad je bila baš korona, kad su bili lockdowni i tako dalje, produktivnost je baš bila skyrocket. Kasnije već to je počelo da opada. Ljudi su imali duple poslove, bukvalno. Tako da se tu osetilo i mislim da zbog toga ja verujem da je neka budućnost, neki hibridni način rada. Što se tiče produktivnosti, po parametrima koje mi merimo, ona je kod nas na sličnom nivou, znači u odnosu na isporuku naših i kvalitet naših proizvoda, odnosno usluga. Neke osobe su bile više produktivne zato što su bile u flowu, fokusirane, niko ih nije ometao, nisu ustajali sa stolice, a neki kolege su imali distraktore. I jednostavno, sad, da li je tu porodica, da li je tu neki kućni ljubimci, da li jednostavno te privuče, gledaš malo duže YouTube ili neke slične stvari. Tako da to je onako baš variralo. Variralo ne odgovara svakome sve.
da bi ste imali efikasan remote rad ili hibridni rad, neophodno je pre svega da imate poverenje u svoje zaposlene, ali i da imate dobre interne sisteme praćenja rezultata i produktivnosti. I ukoliko to postoji, a kod nas to postoji, produktivnost nikada nije pod znakom pitanja. Iz našeg iskustva se pokazalo da ljudi kada odaberu gde će da rade, da li će to biti remote opcija, hibridna ili neki biraju da rade iz kancelarije, prosto to se vidi u rezultatima. Dakle, ne utiče ni na produktivnost, ni na bilo šta drugo i negde naše mišljenje da ljudima za pozicije za koje je to moguće treba dati tu opciju. Naš delivery, kvalitet isporuke je negde konstantan, mi se trudimo da... Mislim, sad to zvuči kao neki promo i PR i neko. Trudimo se da to uvijek bude na nekom visokom nivou kvaliteta i mislim da generalno kao kompanija nismo primetili tu neke oscilacije. Ali opet s druge strane nekako mislim da je to vrlo individualna stvar i da to sad generalizovati pa sad remote rad je doneo ovo ili doneo ono ili utica ovako na produktivnost ili onako na produktivnost. Ja ako sam osoba koja će da ostane kod kuće i da prespava dan, onda je moja produktivnost ovakva. Ako sam osoba koja će, ne znam, da radi i da bude posvećena tokom radnog vremena, svejedno mi je da li sam ostao kod kuće ili sam u ofisu. Efikasnost procesa u uslovima remote rada. Prvo mislim da ta tema nikako ne bi mogla da se generalizuje i da stvarno zavisi od opisa posla i od pozicije koju neko obavlja. Znači, ako uzmemo, na primer, našu kompaniju, kod nas je veoma važan rad na hardveru. Teško je očekivati da ljudi određen deo svog posla mogu da realizuju remote ukoliko su vezani za razvojne ploče, za neke servere, za neke uređaje hardverski koji su fizički u kompaniji. S druge strane, mislim takođe da je u nekim pozicijama koje su recimo liderske, to smo mi uočili u poslednje vreme, i gde tim je dominantno orijentisan ka radu u kancelariji, veoma je teško i izvodljivo da pozicija team leada bude remote organizovana. Zato što negde se osjeća da ukoliko nema te kontinuirane interakcije u okviru tima, uživo u kancelariji. Mi imamo 7 zemalja, 13 kancelarija, tako da de facto ima ljudi koji se nikad nisu videli. Imamo Ukrajinu, na primjer. Hibridni rad se kod nas bazira na 3 neka stuba potreba. To su potrebe kompanije, potrebe timova i individualne potrebe naših zaposlenih. Tako da negde mislim da je važno da sve ti tipovi potreba budu jasno definisani, da ne bi dolazilo do nesporazuma. I isto tako mislim da je tu važno dati autonomiju timovima, da oni mogu da donesu odluke za svoj rad, gde će biti produktivniji i gde prosto ima više smisla. Kad kažem da timovima treba dati autonomiju, to bi značilo na nivou timova ostavljamo kolegama prostor da se dogovore gde njihov rad ima više smisla tog dana, da li od kuće ili iz kancelarije. U našoj kompaniji je veliki broj ljudi odabrao da radi remote, negde 50% ako ne i malo više. Takođe i veliki broj onih koji su odabrali da rade hibridno, takođe veliki deo vremena provode kod kuće. Međutim, postoje ljudi koji biraju da rade iz kancelarije jer ne mogu ili ne žele da rade remote iz bilo kojih drugih razloga. Mi mislimo da je zapravo važno dati ljudima taj izbor. Nama postojanje kancelarija zapravo omogućava da se ponekad i okupimo, da se malo podružimo i ovako lično, da razvijamo i taj lični kontakt koji, opet kažem, nije ugrožen online komunikacijom. Naš cilj definitivno vodi ka podržavanju modela remote rada, in-office rada, ali u svakom slučaju ka hibridnom modelu. Tu stvarno vidimo zadovoljstvo zaposlenih, u smislu, mislim da oni cene poverenje koje dobijaju od strane poslodavca na taj način i da za uzvrat na osnovu tog poverenja oni imaju veću fleksibilnost, bolji balans između posla i privatnog života. Koliko će neko da radi i kakve će rezultati da ima, nego i kakav će kvalitet njegovog ukupnog vremena da bude, tako da, važno je da može negde sam da odluči da li će da radi od kuće ili će da radi iz ofisa, a opet je važno ako odluči da radi od kuće da mu je tamo super i ako odluči da radi iz ofisa da mu je i tamo super i to je onda formula da sve bude u redu. Ja radim u potpunosti remote i imam izuzetno dobru povezanost i sa svojim timom i sa svojim kolegama. Naravno, remote rad ili hibridni rad je doneo neku drugačiju vrstu, da kažemo, konekcija, komunikacija, ali komunikacije se generalno menjaju i u našim ličnim životima. Tako da negde ja mislim da atmosfera je i dalje, radili vi remote ili iz kancelarije, i dalje nešto što je
mnogim ljudima prioritet. Ne, ja sam samo zbog kancelarije, ako mogu ceo dan da budem ovde svaki dan i da spavam. Ovde ima i više stvari u frižideru nego kod mene u kući i onda sam još srećnija. Tako da, ne, full office. Tako da, remote yes, ali i office yes. Slažem se da tržište benefita, kao i tržište rada, jeste dinamično i svedočimo tome da neki benefiti prelaze iz motivacionih faktora u nešto što je higijena, odnosno, da kažem drugim rečima, nešto što se praktično podrazumeva. I dobar primjer toga jeste privatno zdravstveno osiguranje koje je, kada smo počeli da ga uvodimo u firmama u Srbiji pre nekih desetak ili malo više godina, bio pravi bum i zaposleni su bili oduševljeni i tom vrstom benefita, a sada je nešto što zaposleni već manje više očekuju. Međutim, recimo, taj konkretno benefit jeste nešto što naši zaposleni i dalje visoko cene. Znači, bez obzira što ga očekuju, visoko ga cene. Tako da tu treba obratiti pažnju kada odlučujemo o mapi benefita. Mislim da je mogućnost remote rada, možda čak bolje reći mogućnost odabira da li ćemo raditi remote, hibridno ili iz kancelarije, zasigurno game changer. To se u našem slučaju i pokazalo. Opet mislim da juriti pravilo nekako je nezahvalno, zato što mislim da je to individualna stvar. Šta zapravo hoću da kažem? Ako sam ja čovek koji voli da radi iz ofisa i koji dosledno dolazim svaki dan u ofis, onda meni benefit remote rada ne znači ništa, za mene ne postoji, meni to nije benefit. Dakle, moja kompanija za mene nije uradila ništa. Znači, svakako benefit koji je, po rečima zaposlenih i kandidata, negde najvažniji ljudima pri odabiru kompanije jeste mogućnost remote rada ili hibridnog rada, broj dana godišnjeg odmora, ono što se sada postavlja kao zaista neki standard, pogotovo u IT industriji, jeste nega zdravlja i privatno zdravstveno osiguranje, preventivni i sistematski pregledi. Na pamet mi padaju 3 benefita. Prvi je iniciran od strane naših kolega gde smo u dobrovoljno zdravstveno osiguranje uključili i partnere iz istopolnih zajednica. Dakle, kolega nam je prišao sa tim predlogom. Mi smo kontaktirali osiguranje i sada je to još jedan od benefita. Zatim Kids Club, to je program gde mi imamo različite aktivnosti za kolege koji su roditelji, gde njihova deca i dolaze u ovaj prostor i organizujemo za njih razne i predstave i aktivnosti. I treća stvar, mislim da je učestvovanje u našim CSR projektima, gde kolege imaju priliku da rade na stvaranju bolje zajednice i da učine ovaj svet boljim mestom kroz humanitarni rad koji imamo u okviru naše fondacije. Zdravstveno osiguranje je nešto što je sada standard u IT sektoru, međutim ono što pravi razliku je paket zdravstvenog osiguranja. U našem slučaju tu postoji mogućnost i da se uključe supružnik, odnosno partner i članovi porodice, što je takođe jedan jako veliki benefit u našoj zemlji, a verujem i u drugim. Benefit po meni je individualna stvar. Ja sećam kad smo Fit Pass za teretane i to delili svima, kao benefit, ja nikad nisam ušao u teretanu. Ja to ni pola ljudi, ja mrzim. Daš mu nešto što mu ne treba. Personalizovani benefiti su jako dobra stvar, jer treba svakom čoveku pristupiti individualno prema njegovim potrebama. To je sad širok spektar šta je to. Pravilo da li je ovaj benefit dobar ili nije dobar, generalno, bi nekako značilo da generalizujemo i svrstavamo u jednu istu grupu sve ljude, a to nekako nije dobra stvar. Ja, na primjer, volim da pričam o programu benefita. Dakle, o programu koji ima i svoju osnovu, koji raste i razvija se, koji se menja u skladu sa potrebama jednog programera, jednog zaposlenog ili svih zaposlenih, potpuno je nevažno. Postoje 2 kategorije. Jedna je taj individualni benefit koji je skrojen tako da tom nekom konkretnom čoveku odgovara, pomaže, unapređuje mu, ne znam, kvalitet života ili mu rešava neki jedan mali, neki single problem, potpuno nebitno. Mogućnost stalnog usavršavanja znanja, veština i tako dalje je takođe jedan benefit koji je neophodan developerima pre svega, ali i svima ostalima. Ono što mi nudimo u tom smislu je interni trening centar koji Luxoft poseduje i u kome naši stručnjaci mogu da razvijaju svoje kako znanje i veštine u oblasti tehnologije, dakle hard skills, tako i soft skills u smislu veštine prezentacija, govora, rada u multikulturalnoj sredini, vođenja takvih timova i tako dalje. IT industrija je industrija u kojoj je neophodno stalno razvijanje, stalno učenje novih stvari i mislim da svaka ozbiljna kompanija treba da ozbiljno razmisli o tom benefitu koji treba da ponudi. U Levi 9 posmatramo benefite kroz holistički pristup.
odnosno posmatramo ih kroz brigu o zaposlenima na više aspekata, kao što su njihova psihološka dobrobit, fizička dobrobit, društveno-porodična i finansijska. Osnovna infrastruktura koju nudimo su personalizovani well-being paketi, što znači da zaposleni na kvartalnom nivou mogu da biraju između nekog određenog broja opcija, proizvoda ili usluga koje će doprineti njihovom boljitku. Mogućnost hibridnog rada i remote rada, takođe broj dana godišnjeg odmora koji se povećava za 2 na kraju kalendarske godine. Ukoliko iskoristimo godišnji odmor do određenog datuma, dobijemo i dodatne dane godišnjeg odmora, privatno zdravstveno osiguranje i još mnogi drugi. To znači i da neki novi benefiti budu dodati, da su u skladu sa, ne znam, možda društvenim trenutkom, ako su ljudi sad odjednom zagledani u tu neku konkretnu potrebu ili pojavu. A sa druge strane da odbacuju one neke stare ili zastare ili, nema pojma, lupam. Nekad ranije markica za Lastu ti je bila fora, znaš da imaš kao, ne, Lasta više ne vozi po gradu, kao šta će ti to glupo da imaš taj benefit. Neki ti stari koji su nekako koje smo prerasli, treba da ostanu negde iza, a neki novi koji su sad više aktuelni, gde su ljudi nekako zagledani, gde su zainteresovani za to nešto, to treba da se nađe. Tako da, opet kažem, nije mi pažnja na konkretnom benefitu, mislim da pažnja treba da ostane na programu, a taj program onda kroz svoj neki razvoj treba da isprati sve što će tržište ili potrebe, ne znam, pojedinca doneti. Pa to ne bih gledala kao benefit, već kao način rada i neku poslovnu, da kažem, odluku. Transparentne plate mislim da su dobra stvar, s tim što tržište treba da bude zrelo za to. Odnosno, na tržištu, recimo, Sjedinjenih Američkih Država, oni žive u tom ambijentu, odnosno plate su transparentne u smislu rangova. Imamo rangove od do za određene pozicije, ali mislim da je za uvođenje toga, znači bitno da tržište bude zrelo, odnosno da ljudi budu informisani. Da barataju prosto dovoljnom količinom informacija kako bi mogli da razumeju odluke zašto je neki platni rang takav kakav jeste. To za transparentne plate, mislim, ne znam, to je sad moje subjektivno mišljenje. Možda zato što sam toliko dugo radim sa zapadom, da je to neukusno pitanje, pitaš neko koliko zarađuje. Tako da, mi svakako imamo, pošto mi sad, kako se zove, malo preduzeće ili srednje ili šta već, imamo platni razred. I to je javno, mislim, zna se ako si, koja ti je pozicija, otprilike možda znaš koliko platu ima. Nema svako, znači mora da upadneš u taj neki platni razred. Tako da, što toga tiče, ne znam, tu nemam neko mišljenje, ali ja ne volim da zavarim ni u čiji džep. Ja sam tu onako podeljen. S jedne strane, da, ja sam sklon tome i transparentne plate, nekako ima smisla da postoje, da budu transparentne, bar u onim nekim osnovnim vrednostima i tako dalje. Meni to nekako zvuči smisleno. S druge strane, firme koje nude dobre plate, komunikacijom tih plata, jako rizikuju da privuku ljude novcem. Sad, ti kad dođeš, na primjer, da radiš u Huluvu, ono što je meni apsolutno strava je da budeš strava plaćen. Na taj način mi negde osiguravamo da ti ne odeš, da naš retention rate bude poprilično sjajan, da ljudi ostaju. Ali s druge strane, mislim, sad je to vjerojatno malo kontroverzno, ali ne bih voleo da ljudi u Huluvu dolaze samo zato što će ovdje imati velike pare. Voleo bih da im se dopadne ovo što mi ovdje radimo. Voleo bih da im se dopadne kultura koju smo izgradili. Na kraju krajeva i prostor u kom sedimo. I tako neke glupe stvari, minorne stvari, koje nisu toliko važne kao plata. Ali voleo bih da dođu i da ovdje budu zadovoljni, a da onda plata samo nekako isprati to, pa im unapredi i, ne znam, i kvalitet privatnog nekog segmenta života. Plata jeste jako važan motivišući faktor. Kod nas na tržištu već godinama unazad dobijamo slične rezultate. Interesantno mi je da sada i na svetskom tržištu u situaciji izmenjenoj finansijskoj situaciji takođe plata se izbija na mesto među prvim faktorima kao razlog za promenu posla. Tako da ne mogu reći da me to čudi, iako smatram da su još neke stvari kandidatima, odnosno zaposlenima, jako važne pored zarade. Svako gleda koji benefit mu najviše znači. Nekada visina plate ne može da nadoknadi neke druge stvari, nekada može. Mislim da je to stvarno individualno. Neko će da promeni firmu zbog veće plate, neko će da promeni firmu zbog bolje atmosfere u kompaniji, tako da negde to treba izvagati. Pa to je tako od uvek.
Mislim, meni je to svaki put kad je neko odlazio iz naše kompanije, odlazio je zbog veće plate koja mu je ponuđena u drugoj kompaniji. Tako da, to mi nije iznenađujuće. 3 stvari se vode od kad ja se suočavam sa otkazima, odlascima iz kompanija, dolascima u našu kompaniju, što je ono što traže. Na prvom mestu je zarada, na drugom mestu su dani godišnjeg odmora i sada treći u poslednje 3 godine remote rad. Tako da to je ono što je meni iskustvo pokazalo da su razlozi za promenu posla. Naravno ne uvek, naravno ne treba da generalizujem, ali to su glavni motivatori. To je ono što vas u stvari natera da razmišljate kao pa ipak ću presuditi u ovom pravcu ili onom pravcu. Kod nas, koliko sam ja informisana, već postoji par kompanija koje radi 4 dana u nedelji. Pošto je to neki test koji je skoro počeo, verujem da će njima biti potrebno neko vreme da evaluiraju efekte, kako na zaposlene, tako na svoje poslovne rezultate. Tako da dok se to ne desi, rezultat tog eksperimenta nekako ne mogu ni ja da ga predvidim. Ali verujem da to jeste nešto što zaposleni cene. Ali recimo sa druge strane mi imamo situaciju da zaposleni, nije to jedino što im je važno. Imamo situaciju da zaposleni recimo i u našu firmu pređu iz neke firme gde su radili 4 dana nedeljno. To znači da su neki drugi motivacioni faktori im bili važniji u tom trenutku. Ili kultura ili sadržaj posla, zavisi šta je nekome bitno u tom trenutku u životu. To mi deluje kao da bi moglo biti primamljivo, s obzirom da ima par IT kompanija koje su recimo smanjile radno vreme petkom, pa samim tim 4,5 dana, ajde tako kažem, se radi i deluje mi da su njihovi zaposleni zadovoljni i srećni zbog toga i da je tržište lepo odreagovalo na te informacije, tako da možda to. Meni je benefit ako mogu da radim od 6 do 2. Meni je nekako jako interesantno da analiziram taj koncept četvorodnevne radne nedelje. Nemam još potpuno izgrađen stav prema tome, zato što čini mi se vrlo primamljivo, ali nisam sigurna koliko je zaista sprovodivo i koliko bi uopšte i neki zaposleni sa svojim mindsetom i načinom organizacije i na koji način bi uspeo se prešalta na taj način rada. Međutim, dosta je ohrabrujuće. Vidimo da su neke od kompanija u Srbiji prošle kroz taj tranzicioni period i uspešno usvojili taj tip organizacije rada. Tu bih dala malo konteksta. Neke firme i tehnološke firme i na stranom kao i na domaćem tržištu smanjivale su svoju radnu snagu. Međutim, uprkos tome i dalje i u svetu, a i kod nas, u IT sektoru ima dosta više oglasa nego što ima kandidata. Tako da jeste se desio pad, ali i dalje je potražnja za kadrovima iz oblasti IT-a sveukupno gledano značajna. Tu recimo i Evropa pa i SAD beleže najniže stope nezaposlenosti decenijama unazad. To znači da je tržište rada i dalje živo. Do pada broja oglasa je svakako došlo. U našem slučaju i zbog toga što smo prošle godine počeli da radimo na ovom tržištu, pa je logično bilo jako puno oglasa po 300 i više mesecima. Dakle, logično je došlo do tog pada. Naravno, pad je uslovljen i krizom generalno na svetskom IT tržištu. Meni deluje kao da je to očekivana posledica na konto krize kroz koju prolazi naš svet, pa i naravno IT industrija. Nas je zadesila kriza, ja mislim, među prvima u zemlji. Još tamo negde juna prošle godine smo imali gubitak 2 najveća klijenta i onda je to krenulo rapidno dole. Borili smo se, nismo otpuštali ljude jako dugo, 10-11 meseci, zadužili smo se, ne znam gde se nismo zadužili, imamo sreće što imamo partnera u vidu fonda koji nas je sad podržao ponovo. U jednom trenutku smo imali 177 ljudi, to sam pričao već, 177 ljudi na benču, dosta njih smo uspeli da mi pronađemo projekte, da njih uposlimo, ali jedno 80-90 ljudi, ja mislim da smo morali da se otpustimo posle puno x meseci, to nas je koštalo mnogo, ali sve smo se nadali da će doći taj sledeći klijent. Jer da se ne lažemo, mi smo relativno mladi, ja u svojoj, barem poslovnoj karijeri, nisam doživao ovakvu krizu. To znači da nismo imali iskustva, nismo znali kako se ponašamo. Prepoznajemo da se desio pad broja oglasa usled prosto izmenjene finansijske situacije u svetu. Takođe prepoznajemo recimo manje, da stičemo utisak da se negde tržište usporilo, pa prepoznajemo manje spontano kretanje zaposlenih između kompanija.
to isto utiče na smanjenje broja oglasa i negde stiče utisak da su u ovakvom finansijskom ambijentu firme opreznije, pa da nekako više zapošljavaju baš kada postoji poslovna potreba, a ne za neku dodatnu možda fleksibilnost. Usled trenutnog finansijskog ambijenta primetili smo smanjenu poslovnu potrebu za kadrovima, ali u Levi 9 nismo zaustavili rekrutment. Međutim, što se tiče pada broja oglasa za remote pozicije, naše pozicije su uglavnom u 90% slučajeva bile takve da ljudi mogu da biraju da li će da rade remote, hibridno ili iz kancelarije. Tako da je negde taj pad broja remote oglasa proporcionalan padu broja oglasa inače. Svi naši projekti su vezani za velike globalne klijente. Uglavnom smo fokusirani na Fortune 500 kompanije koje su naravno pogođene ovom krizom, pa tako stagniraju negde u ovom trenutku i naši projekti, ali bez obzira na to mi ipak beležimo rast, manji nego što smo očekivali negde prošle godine, ali i dalje rast. Pa opet neko ko je pametniji od mene, ajde tako da kažem, i ko se bavio analizom bi mogao stvarno da da bolji odgovor. Ja ću onako vrlo laički da kažem. Mi deluje da kada smo bili u 2020. godini, kada je krenula pandemija, da je tad krenula izuzetna potražnja za IT kadrom i da su se stvari ili stabilizovali ili možda otešle u nekom negativnijem pravcu sada, 2-3 godine kasnije, i da je to možda rezultat smanjenja broja oglasa zato što je potražnja opala. Tako mi deluje, ali analitičarima treba prepustiti reč u ovom slučaju. Ne mislim, nego tako je. Stvarno najveći rast do sada, u 2022. godini kada smo zaposlili 400 kolega, što znači da smo mi na mesečnom nivou onako između, nekada je bilo 50 novih kolega koji nam se pridružuju, nekad 70 novih kolega koji nam se pridružuju i taj rast je bio stvarno ogroman tokom cijele prošle godine. Pokrili smo potrebe koje su imali naši klijenti, tako da sada ne zapošljavamo više toliko agresivno zato što imamo dovoljan broj kolega, nego sada zapošljavamo prema onako kako smo u stvari i generalno radili i dalje nastavljamo tako da zapošljavamo. Znači, klijent izađe sa određenim potrebama i mi na konto toga vidimo ako možemo da nađemo nekog u kompaniji ko će pokriti tu poziciju, ako ne, okrećemo se ka tržištu. Umrli smo prošle godine, to ću vam reći. Pa, generalno mislim da tržišni uslovi i ekonomska situacija u čitavom svetu sada se odražava i na tržište rada. Negde mislim da smo mi možda sa ovih prostora malo i adaptibilniji da podnesemo te promene, zato što suštinski smo izverzirani da radimo u nekim kriznim okolnostima, ali u svakom slučaju taj podatak me ne čudi s obzirom i na sva tržišna kretanja pre toga i na pojavu COVID-a. Mislim da je to neka, da kažem, logična posledica, ali još uvek neka nepoznanica u kojoj meri će pogoditi ovo tržište i u kom vremenskom periodu. Proteklih mesec dana probudilo se. Znači, bilo je jedno vreme baš mrtvo. Verujem da je to zato što su ljudi, mislim, te firme sve plaše, čekali su šta će se desiti, šta se dešava, da li će Amerika da udari recesiju ili neće. Za sad mi deluje da su izbjegli recesiju, da će biti neki soft landing, ali već sad ide na bolje, barem kod nas, ne znam. Mi nismo dali oglas, ja mislim, 15 meseci, nijedan oglas. Hello World može se obraduje, pošto sam juče izdao naredbu da krenemo s oglasima, evo sad nama fali, imamo 26 otvorenih pozicija, tako da ćemo krenuti s oglasima prvi put posle toliko vremena. Neće ovo brzo da prođe i ne možeš ti samo da se sklopčaš i iskotrljaš i prošao si i da ignorišeš da se bilo šta dešava. Drugo, nije ovo situacija u kojoj se zatekao IT. Ovo je situacija koja vrlo izvesno u većoj meri kači druge neke grane, druge neke industrije, druge neke profesije. Nije ovo nešto što možeš samo da ignorišeš, da zažmuriš i kao proći će. Moraš da se prilagodiš ovom nekom trenutku. Ja mislim da ćemo nekako svi lakše proći kroz ovo ako smo zajedno. Moje iskustva su potpuno drugačije, s obzirom da je kod nas taj mentorski rad zaista protkan kroz vrednostni sistem svih seniora koji su upravo tu putanju i prošli i dugi niz, kao studenti došli u našu kompaniju i dugi niz godina ostali tu, tako da je kod nas ova vrsta rada sa mlađima deo vrednostnog sistema RTRK. Konkretno ne. Mentorski rad mi realizujemo najviše za inženjerske pozicije, dominantno za inženjerske pozicije, ali mi je velika želja. Mislim da najveći izazov u mentorskom radu je što danas generacije dosta rano stupaju u taj neki radni odnos i samim tim na pleće kompanije i mentora
se stavlja i veliki deo pedagoškog rada koji je možda izostao u nekim drugim institucijama iz kojih oni dolaze. Govorimo od institucije porodice preko institucije obrazovnog sistema. Tako da je izazov za mentora to što nije njegova uloga da samo tehnički osposobi osobu, već da je sprovede kroz čitav jedan proces profesionalnog stasavanja. Moguće, ali moguće da je i pitanje toga kakvi su interni sistemi. Kao što sam rekla, i za remote rad i merenje produktivnosti je neophodno imati dobre interne sisteme, tako mislim da je i za obuku juniora ili nekih kolega nižeg senioriteta takođe neophodno imati dobre sisteme koji će to podržati i ne osloniti se samo na senior developere koji će da obave celokupni posao, nego, kao što smo se mi oslonili, na naš resource management koji je neka spona tu i čini da svi ti procesi protiču onako kako bi trebalo i da niko ne bude previše opterećen i da zapravo svima bude dobro. Pa pazi, ja sad opet, morao bih da idem s pretpostavkom da se to stvarno dešava, a ja nemam dovoljno uvidu u tržište da bih znao da li se stvarno dešava. Opet nekako mogu da govorim iz ugla Huluvua, zato što ovo mi je sve ovde poznato. Ima opet dva neka segmenta koje vidim. Jedna je da senior kao takav nekom bude mentor, ali drugi je naš senior. Mi kad smo krenuli da pravimo našeg matorog, krenuli smo da pravimo ni seniora, ni superheroja, ni ninju, ni ne znam ni ja, nego smo krenuli da pravimo jednog običnog čoveka. Taj običan čovek koji je samo je, eto, odličan programer i ima mnogo godina iskustva, ali potpuno običan čovek. Znaš, tad smo još pisali, ne znam, bole do leđa, ne vidi dobro. Ili, znaš, otišao vam popio rakiju, vam otišao popio pivu. Ili što, znaš, potpuno običan čovek s potpuno običnim potrebama. Taj običan čovek isto ima potrebu kao i junior da mu neko nešto pomogne, da ga neko nečem nauči, da mu uleti kad i frka, da mu bude mentor u bilo kom formatu. Imamo razne programe za obuke juniora, kao što su prakse, pa tako prošle godine preko 100 praktikanata smo imali u Levi 9. Mi inače poslamo na 3 lokacije u Srbiji, to je zbirna cifra za sve 3 lokacije, Beograd, Novi Sad i Zrenjanin. Pored praksi, to su programi stipendiranja studenta, programi radionica, različitih hakatona i tako, događaja, različitih stvari. Nama ti programi ne bi opstali da ne počivamo na toj kulturi deljenja znanja. Da bi se kultura deljenja znanja održala, potrebno je uložiti trud, ali ja bih rekla da kod nas ta kultura zaista živi. Jer svi ti programi ne bi mogli da opstanu da nema entuzijazma i nesebičnog deljenja znanja od strane iskusnih kolega. Najveći broj pozicija koje su kod nas otvorene su seniorske, ali smo mi ove godine rešili da otvorimo jedan broj pozicija i da damo mogućnosti juniorima. I to smo učinili kroz 2 studentska programa koje smo kreirali specijalno za studente FON-a i ETF-a. Ti programi su izgledali tako, dakle nisu samo ljudi došli kao pustili ih i počeli da rade. Dakle, programi su izgledali tako što su oni prvo imali nekoliko meseci predavanja od strane naših eminentnih stručnjaka iz Laksofta da bi se upoznali sa automotiv industrijom u slučaju studenta FON-a i u slučaju studenta ETF-a sa nekim tehnologijama koje su vezane za rad u Cross Industry Solutions sektoru. A nakon toga su raspoređeni po projektima i tu svako ima svog mentora, to su uglavnom senior developeri koji rade sa njima na usavršavanju njihovih postojećih veština i znanja, zatim na uklapanju u tim, uklapanju u rad na globalnim projektima u jednu multikulturalnu sredinu. I moram da kažem da je jako važno da osim seniora u tom nekom uvođenju juniora u posao, kod nas veliki značaj ima i naš resource management koji se zapravo stara o tome da taj proces ide glatko i nesmetano. Ja nekako nemam taj utisak da su seniori da neće da pomognu. Baš naprotiv, mi ovde imamo nekoliko hubova, ne znam, QA hub, PO hub. To su ono mesta na kojima se okupljaju naši ljudi su mahom seniori. U PO hubu imamo, na primjer, 10-ak ljudi
možda imamo jednog menadžera i sve ostalo su seniori. Ti ljudi vrlo hoće da podele znanje između sebe. PIO Hub je zajednica naših product ownera. Oni imaju taj svoj hub, to neko svoje mesto na kom se u nekim terminima, sad nisam siguran više ni da li su redovni, okupljaju, razmenjuju znanja, diskutuju o temama, unapređuju procese, unapređuju Hulu kroz unapređenje svega ostalog, unapređuju i sami sebe, nekako jedni drugi mentorišu, jedni drugima pomažu, jedni su drugima na raspolaganju. Kad dođe novi PIO, novi product owner u Hulu, on nije pušten da se sam snalazi, isto kao ni QA, ni bilo ko drugi, da se sam snalazi, sam kopa neka pitanja, on treba da pokaže inicijativu, ali će vrlo imati mesto da se nekom obrati, da dobije neku pomoć i tako dalje. Tako da moj utisak nije da su seniori, ne znam ni kako bi ih opisao, to iz te pretpostavke, ja mislim da zapravo imaju puno znanja, žele da podele puno znanja i friendly su, znaš, kao normalni su ljudi, znaš, ne možeš da okarakterišeš ni juniora ovakvog, ni seniora onakvog, nekako opet individualna stvar. Mislim da je tu bitno proceniti koji nivo senioriteta je za šta adekvatan, ne opteretiti samo jedne iste ljude za sve programe, nego uključiti i zaposlene nižih nivoa senioriteta, recimo u neke programe za ljude koji tek počinju, pošto naš junior sa 2 godine iskustva ipak ima više iskustva nego neko ko tek ulazi u svet rada. A taj junior sa 2 godine iskustva je jako motivisan da doprinese možda nekome ko tek ulazi u svet rada. Program prakse za srednjoškolce podrazumevao je da su učenici nekoliko beogradskih srednjih škola bili ugošćeni od strane nas kao kompanije na letnjoj praksi gde smo mi njima pokazivali šta mi to zapravo radimo. I naše kolege su sa velikim entuzijazmom ušli u taj projekat i negde podelili kako to izgleda zapravo dan u životu jednog programera. I stvarno je pozitivnu povratnu informaciju smo dobili od srednjoškolaca. Ako si napravio program prakse zato što je to cool da imaš ili zato što ti je važno da ti se neki klinci prijavljuju da bi ti onda kasnije mogao, ne znam, da ih zaposliš. To je onda jedan nivo i nekako bih ja to shvatio kao moju neku obavezu, dodatni neki task, opterećenje i tako dalje. Ali ako ja imam prostor da primim juniora u tim ili nekog na praksu u moj tim. Ako ja vidim da bi taj čovek ima potencijala, porašće, naučit će, ako ga ja vidim dugoročno u mom timu, u mojoj kompaniji, ako ja hoću da od njega nešto napravim, da mu se nađem i tako dalje, onda meni to nije teško i ja to hoću da radim. Mislim da opet nije do seniora kao takvog i mislim da opet ne treba imati jedno univerzalno pravilo. Mislim da je do pristupa koji kompanija ima, do perspektive i do neke svrhe celog programa. Ako se mi svi alajnujemo uz tu neku svrhu, onda verovatno nikom neće biti nešto preteško. Ako je to dodatni efort koji senior treba da uloži, ako to znači i dodatne radne sate i tako dalje, to opet mora bude i kompenzovano na neki način i mislim da uvek postoji neki model da su svi negde zadovoljni, pa sad plus minus, ali napinjati sve, samo dodavati taskove, to naravno da neće imati dobar rezultat. Moje mišljenje je da negde kompaniju treba biramo zbog vrednostnog sistema sa kojim rezoniramo ili ne rezoniramo, zbog projekata koji nas inspirišu, zbog radnog ambijenta u kom želimo da radimo, kolega, timova, a da benefiti koji dolaze uz tu poziciju su samo nešto što upotpunjuje i čini tu širu sliku potpuno. Poznavanje tehnologija je apsolutno neophodno za seniorske pozicije. Tu nema govora da može da se uopšte zaposli neko ko ne poznaje tehnologije, ali uklapanje u tim je takođe važno kao i soft skills. Ako ostavimo po strani tehnologije koje se moraju znati, mislim da ljudi treba da rade dosta na svojim soft skillovima. Onako generalno i u IT industriji i svuda, jer je to danas jako važno. Ja idem u pravcu toga, sad kada razmišljam, idem u pravcu toga da je najbitniji stav koji će osoba gajiti prema poslu. Pa negde mislim da neminovno da se mi svi vodimo nekim interesom, jel tako, i nekim vaganjem šta je to šta nam se nudi, ali mislim da pored interesa isto tako treba vodimo računa o smislu i da ne budu samo benefiti ti koji nas dominantno vode do odabira određene pozicije i određene kompanije, nego da prosto uvek ostanemo verni posmatranju neke šire slike. Dakle, kompaniju biram na osnovu vrednostnog sistema koji ona ima, na osnovu kvaliteta projekata, na osnovu projekata koje mi nudi i posla kojim ću tu da se bavim,
dok su benefiti ti koji čitavu ovu sliku samo upotpunjuju? Pa zavisi od situacije do situacije. Znači, mi smo nekada kada imamo zahtev od klijenata za poznavalcom određene tehnologije na određenom nivou, onda ćemo samo tražiti takvu osobu, ali nekada kada smo u prilici, kada zapošljavamo, ali ne nužno za određenu specifičnu poziciju, onda gledamo više stav prema poslu. Zato što je činjenica da ne možeš da naučiš sve na fakultetu ili putem neformalnog obrazovanja i onda kod nas dođeš i mi ulažemo u tebe tokom onboarding perioda gde te mentorišemo i gde te pripremamo za rad u određenoj tehnologiji, ali ti već kroz koji mesec možeš da promeniš tu tehnologiju pa opet ulaziš u taj proces učenja. Tako da viđala sam i jednu i drugu stvar i mi kao kompanija pristupamo, znači bitniji nam je stav prema poslu nego tehnologija koja neko poznaje, ali naravno ako klijent zatraži, nekada moramo da se usmerimo i da pratimo samo to što nam je neophodno. Pa htela bih da kažem da mislim da je neki tajni sastojak rada u Levi 9 zapravo naša kompanijska kultura. A u okviru kulture su mi jako važni konstruktivni odnosi. I htela bih to da podelim, pošto je to sasvim sigurno jedan od razloga zbog kog i ja radim u ovoj kompaniji već od osnivanja Beogradske kancelarije, odnosno od 2016. godine. I mislim da je to nekako važan kohezivni faktor za sve nas. I sve ove teme o kojima smo razgovarali, nekad stvari idu više glatko, nekad postoji više izazova, ali negde konstruktivna kultura jeste zapravo plodno tle gde to sve može nekako lepše da poraste. Moja topla preporuka, nađite, otkrite šta je ono što vas vozi, otkrite gde vam je taj drive i usmerite se ka tome i nadam se da ćete naći zaposlenje. Treba staviti doprinos ispred privlačenja pažnje, pogotovo kad si relevantan medij u zajednici, jer to onda znači da ti imaš nekakav uticaj i moraš da nam svima pomogneš da nam bude dobro. Ne treba bežati ni od kakvih tema, samo treba sve teme nekako gurati u fokus. Tek onda možeš da imaš neku objektivnu sliku šta je važno ili u fokusu, a šta je možda manje važno ili nije u fokusu. Ako kreiramo neko okruženje, onda su rezultati uglavnom posledica te naše kreacije, načina na koji smo sve to namestili. Mislim da je pre svega potrebno da kompanije osluškuju i tržište i svoje zaposlene. Mi kao velika globalna internacionalna kompanija koja posluje u 29 zemalja negde možemo verovatno lakše, bolje da primenimo neke prakse koje smo već imali u nekim drugim zemljama i da znamo sigurno da će to da funkcioniše. Naravno, postoji i neke lokalne specifičnosti na koje treba obratiti pažnju. I mislim da je to možda ključ negde i za velike kompanije da osluškuju i lokalno tržište i da vide da li su sve stvari primenjive i na koji način su primenjive, ali i da posmatraju neke druge kompanije oko sebe, tržište uopšte, kako bi prilagodili benefite i učinili sebe poželjnim poslodavcem.